Život za vozača kamiona najčešće znači sedeti negde i čekati nešto za volanom kamiona. Čovjek je sa svojim besnim BMW-om je svirno, ja sam pogledao i on mi je pokazao srednji prst. Mene je nešto udarilo. Udarilo je moju levu stranu i pocepalo kabinu iza vrata, tu gde je takozvani sliper. Kad se vozi velika je planina, veliki su usponi i onda se to uveče zaredi, kamioni ne mogu da se ispentraju i onda posle on dođe i uzima ti $50, $100 da te izvuče uz brdo. Takozvani reket. Ja sad krećem svoj uspon. Na 2400 metara nadmorske visine nema ni drveća. Znači samo kamen, onaj sneg i skijališta su svugde pored puta. Ako si zainteresovan da podeliš priče iz svoje kabine i učestvuješ u novim epizodama podcasta Za volanom, popuni upitnik koji se nalazi u opisu epizode.